si se ljubav veliki grad, metropola, stepi da prođe. Rada Manojlović stigla je u Budvu kako bi održala nastup. Pevačica već neko vreme najavljuje album, a sada je ekskluzivno otkrila tekst jedne pesme koju je pisala čuvena Marina Tucaković. Ima što mi je Marina napisala jedan strašan tekst. Oko kog sam se ja... Pa nije, ali je interesantan, recimo. Nisam drogirana da se družim s bivšim, preću s tvojom ribom da se zbližim. Informacija koju je Saša Popović svojevremeno izneo, da je Rada za Milana Stankovića zbog odlaska iz Granda platila 50.000 evra, ponovo je aktualna, a popularna pevačica nije želela previše da priča o tome. Zini, ja to ne bih komentarisala, zato što je to Saša Popović ispričao i ja sam, ako sam o tome čutala od 2010. ja ne bih da ništa kažem. Naravno, Radu su morali da pitamo šta radi i da li se čuje sa bivšim partnerom Milanom Stankovićem. Pa, ja sam vas malo lagala. Šalim se, mislim, ne šalim se. Ima on svoje neke momente kada je negde i ne može da ga uhvati Bog, ono, ni za početak, ni za kraj. Ali je naravno da se mi čujemo oko nekih ključnih stvari, ono, oko albuma, on je taj koji me uvek iskreno posavetuje, posluša pesme, on ima favorite svoje. I šta je rekao za novi album? Njemu je prelep. Prelep i baš ima jedna pesma koja se sviđa onako svima i koja ne liči na mene i ja od nje mnogo očekujem, ali sad ćemo da vidimo, baš me zanima kako će ljudi reagovati.